Biljana, čujemo se, pozdrav tebi, naravno dežurnoj ekipi televizije Pirot i našim gledalcima. Lepo si rekla u najavi, danas govorimo o radu hidroelektrane Pirot, sa nama je Ljubomir Stojanović, direktor hidroelektrane, kome želimo dobro jutro. Dobro jutro i dobrodošli u hidroelektranu Pirot. Hvala lepo, mi smo već imali jedno uključenje u oči nove godine gde smo dakle govorili o radu hidroelektrane u 2018. godini. Na početku, znači, kažemo razgovora o planovima za ovu godinu, kratki osvrt, kako biste vi ocenili prošlu godinu u hidroelektrani? 2018. godina za nas je bila veoma uspešna, s obzirom na to da smo proizveli oko 145 miliona kilovat sati električne energije, što je više nego 2,5 puta od prvobitnog plana koji je iznosio 66 miliona kilovat sati i dostignut tamo negde početkom aprila 2018. godine. I drugi razlog zbog koga treba da budemo ponosni na prethodnu godinu, to je što smo po pouzdanosti naših agregata, odnosno proizvodnih kapaciteta, prva proizvodna jedinica u sklopu elektroprivrede Srbije. To je rezultat za respekt, to je rezultat za koga su zaslužni svi zaposleni u hidroelektrani Pirot i, kao što sam i prethodno rekao, zaista ne mogu da propustim priliku da im čestitam na tom. To su verovatno bile analize na kolegijumima Đerdapa, je li tako, i u EPS-u? Tako je i u direkciji EPS-a na sastanku proizvodnih kapaciteta EPS-a. Evo, počela je nova godina 2019. godina. Kakvi su planovi hidroelektrane u ovoj godini? Tokom remonta prošle godine, koji je trebao da nam da viziju, ideju šta ćemo tokom ove godine da radimo i tokom ovog remonta, mi smo uradili projekat jedan, treba da sačekamo izradu još jednog projekta kako bismo kompletirali projektnu dokumentaciju, a sve to u vezi remonta tunela. Znači, nećemo ulaziti u bilo kakve radove dok nemamo potpuno jasnu sliku šta će i kako da se uradi u tunelu po pitanju remonta, po pitanju sanacije određenih spojnica, određenih delova tunela, jer u ovom trenutku rezultati iz remonta, sada su nam svi stigli, konačan izveštaj o remontu je završen krajem prošle godine, rezultati su nam takvi da je tunel, objekti koji su u sklopu akumulacije, zavoj, objekti nizvodno, objekti i oprema u samoj hidroelektrani i mašinskoj hali po pitanju pouzdanosti i pogonskoj spremnosti na visokom nivou i zaista nemamo razloga zbog toga da ulazimo u veliki remont tokom ove godine koji inače planiran elektroenergetskim portfolijom Elektroprivrede Srbije, ali ćemo zbog svih tih stvari da ukažemo na to i da pokušamo da veliki remont koji će trajati možda i 90 dana ili više pomerimo za narednu godinu. A zaista je reč o ozbiljnim radovima. A koji je plan proizvodnje struje? Vi ste malo pre i rekli, vi ste prošlogodišnji plan ostvarili, da kažemo, ispunili još u aprilu. Da, intenzitet angažovanja agregata u toku ove godine će biti nešto malo manji nego tokom prošle godine, jer je planom predviđeno 55 miliona kilovat sati, dakle, korišćenja akumulacije u ovom smislu neće biti tog intenziteta kao prethodne godine, bar po planu koji smo dobili. Takođe, plan za održavanje je prilagođen tome, tako da će i sam remont koji smo malo prepomenuli trajati uobičajeno, dakle 25 dana. Kakva je trenutna situacija, da kažemo, hidrološka vezano za punjenje akumulacije, pošto je bilo dosta snega u januaru na Staroj planini? Verujem da vaši gledalci očekuju da kažem da je to daleko bolje nego što je to bilo, nažalost, još uvek to ne možemo da kažemo, niske su temperature, snegovi koji su činjenica pali, još uvek se ne tope toliko da bi se akumulacija i da bi se osetilo, dakle, na dotoku. Dotok koji trenutno imamo je negde oko 1,6 kubika u sekundi, što je oko 3,5 puta manje od prosečnog višegodišnjeg za ovaj period, za januar mesec. Imamo još dve teme za razgovor. Mi smo i ranije, kad smo razgovarali sa vama, bili ste najavili jednu lepu vest o zapošljavanju stručnjaka u hidroelektrani Pirot. Znamo da još uvek važi da je na snazi zabrana zapošljavanja u javnom sektoru, ali je neka informacija bila ovih dana u medijima da vlada Srbije razmišlja da je odmrzne negde u martu. To je lepa vest i ja se nadam da će zaista tako biti, jer tri radna mesta koliko su planirana za hidroelektranu Pirot, jedno za diplomiranog inženjera elektrotehnike, jedno za diplomiranog inženjera mašinstva, jedno za građevinu. Nadam se da će na taj način biti popunjena, jer nam je zaista neophodno, kao što smo prošle godine, tokom prošle godine ukazivali, a sve što je trebalo da se uradi po pitanju tog konkursa je urađeno, tako da verujem da je
je, se sad samo čeka pozitivan signal da se to isprovede. I na kraju jedno da kažem isto reči o kapitalnoj investiciji, vi ste prošli put to najavili, izgradnju mosta preko Topolovske reke u saradnji sa gradom Pirotom, a rekli ste, čini mi se koliko sam shvatio prošli put, da će to biti ove godine. Planom nabavki za ovu godinu koji je usvojen skoro i budžetom, znači za 2019. godinu, treba uskladiti te dokumente i nakon toga ćemo znati da li je to predviđeno za ovu godinu ili je možda korigovano za narednu, ali u svakom slučaju to je projekat koji posjedujemo, to je nešto što smo zajednički planirali sa gradom Pirotom, na što sam posebno ponosan jer je to pristupni put nama do brane pre svega, a potom veoma značajan objekat za razvoj turizma u tom delu Stare planine. Ono što bih još istakao za ovu godinu, a što je dugo u nekom ranijem periodu najavljivano, a nismo imali dovoljno dobru projektnu dokumentaciju, sada to imamo i u toku ove godine bismo trebali da realizujemo projekat obeštavanja i uzbunjivanja stanovništva kako nizvodno od brane, tako i duž reke Nišave kroz sam grad Pirot, jer je u ranijem periodu bilo prilično primetbi na to da građani koji borave leti pored Nišave, znači na našem lepom keju, ne mogu da znaju tačno kada mi počinjemo da radimo, odnosno kada se uključujemo u sistem i kada se ustave na ispustu u Nišavu otvaraju, tako da to planiramo da tokom ove godine rešimo i nadalje ne bi trebalo bude problem. To će biti nova tema za razgovor sa vama, hvala lepo. Hvala i vama. Eto, Biljana, čuli smo zaista lepe informacije hidroelektrane Pirot, posebno ovaj zadnji deo vezano za ove dve, da kažemo, značajne investicije. Mi ćemo, naravno, kao i do sada, pošto imamo odličnu saradnju sa hidroelektranom, izveštavati u našem informativnom programu. Toliko, ovog jutra iz hidroelektrane Pirot sa nama je bio direktor Ljubomir Stojanović.